A ljudima je preko glave protesta zbog svega, pa i litijuma. Ne znaju šta je demokratija, šta je autokratija, niti šta je od toga bolje za Srbiju. Najviše veruju struci, predsjedniku svega 7%, ekološkim aktivistima 3%, opoziciji isto toliko procenata. Šta je još pokazalo istraživanje Demostata? Dina Cepeljar. Kada stručnjaci iz oblasti rudarstva i ekologije imaju dijametralno suprotne stavove o iskopavanju litijuma, kada je vlast malo za, malo protiv rudnika, kada se na sednicama parlamenta umjesto o posljedicama iskopavanja raspravlja o tome ko je i za koliko prodao zemlju da bi Rio Tinto kopao, nastaje opšta konfuzija, pa građani koje smo pitali sednice Skupštine o litijumu uglavnom ne prate. Sednicu pratim, ali po meni je neizvesno. Gdje se informišete? Gledate Skupštinu, pratite portale? Gledam svugde pomalo. Menjam kanale i tako gde mi šta gora, to tako prihvatim. A jeste za kopanje ili ne? Pa nisam baš za kopanje. Od litijuma nema nikakvu ličnu korist, a prosto bi bilo lepo da ljudi imaju veću svest da to nije toliko štetno kao što se priča i piše. Imam kontra mišljenje. Mislim da litijum svakako ne može da se nazove nikako belim zlatom, kao što su nekim televizijama rekli. I stvarno, mislim, naše zdravlje i životna sredina mora biti očuvana. Nisam za kopanje litijuma, mislim, sve ove baterije koje koristimo se od toga prave, to je jako opasno, veoma lako zapaljivo. Istraživači javnog mnjenja znaju da su građani zbunjeni, pa u najnovijem istraživanju Demostata pitanje o litijumu nije formulisano jeste li za kopanje ili ne, pošto veruju da se o tome opredeljuju na pamet. Oni su za ili protiv bez realnih argumenata, kaže istraživač Srećko Mihajlović, i dodaje da tek kada stavovi stručnjaka budu jasniji, moći će da se postavi i preciznije pitanje. Za sada u vezi sa iskopavanjem litijuma postavljena su dva. Kome najviše veruju i da li podržavaju ekološke proteste? 2/3 kažu da imaju poverenje u mišljenje stručnjaka. Na drugom mestu je poverenje u mišljenje Aleksandra Vučića, tako misli 7% ispitanika. Ostali izvori mišljenja u koje građani imaju poverenja su znatno manji, po nekih 3%, i faktički nisu značajni. Ova činjenica da veoma veliki broj ljudi kaže da ima poverenja u stručnjake je dvosekli mač u toliko što su sami stručnjaci podeljeni u svom stavu prema otvaranju i kopanju litijuma. Od protesta su umorni, pa i ekoloških, a u sveopštoj konfuziji učestvuju i struka i vlast, neretko i novinari. Pitaju građane Srbije da li imate empatiju. A mnogi građani Srbije imaju empatiju, ali ne znaju šta znači empatija. Tako isto ne znaju šta znači autokratija, pa čak ne znaju šta znači demokratija. Preko 50% građana je za demokratiju, ali je tek nešto ispod 50% za autokratiju. Veliki broj spreman je da sledi jakog lidera. Istraživanje je obuhvatilo i globalne trendove koji ne idu u prilog demokratiji. Globalno jačanje populizma i da su u modi ti jaki lideri koji rešavaju stvari, ne znam, od Putina, Erdogana, Orbana, Trumpa, Netanjahua, da... A to kod nas izlazili iz vode? Pa, kod nas nije, ali bilo je i kod nas faza kada nije toliko, kada neki političari ili predsednici nisu toliko forsirali tu ličnost svoju na taj način. Opozicija definitivno ne forsira, očigledno nema nikoga, a i kada forsiraju predlog zakona o zabrani iskopavanja litijuma i bora, u parlamentu nemaju istaknutu ličnost, kako bi narod voleo, tvrdi Panović. Možda opozicija ima jednu vrstu krize liderstva ili konkurentnosti liderstva, da nema toliko jakog lidera, a vlast ima i jakog lidera, ali vlast putem svojih mehanizama i propagandnih i drugih donekle vrši kultizaciju te i onako jake političke ličnosti. U toj propagandnoj kultizaciji građani žive lepo, 66% zadovoljni svojim životom, a zadovoljstvo mere krovom nad glavom. Najviše su bili nezadovoljni otprilike politikom i svojim delovanjem na opštinskom nivou ili na nivou mesne zajednice. Čime su zadovoljni?
Zadovoljni su svojim stambenom situacijom, zadovoljni su svojim porodičnim životom, zadovoljni su svojim međuljudskim odnosima na poslu. Kontradiktornosti koje se dobijaju ukrštanjem podataka pokazuju da ispitanici ne znaju do kraja šta je demokratija, šta autokratija, niti šta je od toga bolje za Srbiju. 88% njih misli da cene rastu brže od plata, istovremeno 66% govori da je zadovoljno životom, iako su najviše nezadovoljni time šta oni mogu da promene u politici. Pasivni, a zadovoljni. Da razbistri um treba onaj koji ga je pomutio. Ko je nadležan, koga smo izabrali za vlast i oni koji imaju uticaja na javno mnjenje. Dakle, a koji su oni ti koji zbunjuju narod, jel postoji neko treći? Pa nema trećeg, ako ne verujem u Boga. Dina Cepenjor, Televizija Nova.